dragi prijatelji, hvala, drage kolege. Ukazano je veliko je počast, stvarno. Stvarno sam uzbuđen, ovo doživljavam kao, valjda mi se Novak, naš veliki Novak, ne bi naljutio, kao svoj drugi Grand Slam. Onaj prvi, pre 23 godine, nisam stigao da primim, ali vi ste bili tu i pomogli ste mi. Vi ste mi pomogli tada da uspem u nečemu, da pronađem neku nadu. A sad ste učinili da poverujem i da sad stvarno verujem da sam ponovo živ.